Da, sve do 15 časova i 40 minuta mi se družimo ovde u studiju Grand Magazine. Imamo odlične goste, moramo onako subjektivno da budemo, a nadam se da ćete se vi složiti u tome i u narednim minutima. On je veoma poznat kod nas, zahvaljujući njemu mnoge naše poznate ličnosti se naučile da plešu, a ova neverovatna konekcija je danas kod mene u studiju. Kako su se oni upoznali i kako je došlo do toga da oni danas budu zaista sjajni prijatelji? Reći će mi moja draga gošća, predstavit ću svakako moju damu koju ste upoznali kroz njenu muziku, kroz grupu D&D-a. Šta nam to ona novo priprema? Reći će nam prvo Danijela Karić. Danijela, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan. I naravno sa njom je naš dragi Ivan Mileusnić. Ivane, dobar dan i tebi i dobrodošao u Grand Magazine. Dobar dan, hvala. Kako ste vas dvoje? Super, lepo. Deluje ti mi vrlo raspoloženo. Pa da, naravno. Nadam se da se tako i osjećate. Ja sad evo grabim posljednji trenutak da naučim sve što mogu od Ivana, pošto možda on ode za LA i šta ja znam, bio Jamie Fenn. Pa boga mi, po onome što sam imala tako priliku. Tako da ja moram da iskoristim, neću da čekam, nikad se ne znam. Čekaj, prvo ovako da ti kažem, Danijela, ti ćeš nam pokazati šta si naučila do sada na kraju ovog gostovanja. Da, da. A boga mi, po onome što sam čitala prethodnih dana, velika verovatnoća će da nam ukradu, ako smijem tako da kažem, Ivana. Ivana, šta ti kažeš na to? Ja držim prste ukrštene. Jel se seliš ili nam ostaješ ovde? Sve je moguće, pošto je život nepredvidiv, pun dobrih iznenađenja. Ja se nadam jednoj lepoj saradnji, vidjet ćemo u budućnosti šta će biti, šanse velike postoje. Jer kažem, danas, nažalost, živimo u vreme kada nije dovoljno samo biti kvalitetan, jako je bitno da se nađeš sa pravim ljudima na pravom mestu i u pravo vreme. Ja imam tu čast da poznajem Danijelu već 2 godine i da sam kroz saradnju sa njom upoznao i njenog brata Simona koji je inicirao ovo poznanstvo i zaista hvala mu i pozdravljam ga ovom prilikom. I nekako desilo se nešto što nisam ni sanjao, upoznao sam čoveka koji je bio, ispratio je moj rad jer sam bio predstavljen na lep način od strane Danijele i od Simona. On je pogledao to, pogledao neke snimke i bio je zaista iznenađen. Ja sam njemu delao vratno mnogo mlađe i bio je zbunjen u početku, onda kad je video, oduševio se. I stvarno postoje neke realne šanse jer je njemu ponuđena neka uloga u kojoj treba da se nađe. Samo da kažemo, da govorimo o Jamie Foxu. Tako je, Jamie Fox, pravo. Gde će možda biti plesač, trebalo bi, ali to je sve negde, kako da kažem, kod njih uvek u vazduhu. A upravo znate da je ples u posljednje vreme sve popularniji i popularniji, da je onaj ples, kako se zove film, Dirty Dancing i mnogi drugi filmi su jako popularni. Verovatno se sprema neko novo iznenađenje tog tipa i ako bude toga što ne... Dobre, evo imali smo priliku sada... Možda ja dobijem neku ulogu, znaš, ne znam. Pa da, Danijela, to pazi, ne bi bilo loše. Vidiš, ja se pripremam unapred. Ti si pomogla njemu sa... Da i mene Jamie spazi iz te strane, tako da. Hajde da se osvrnemo to. Dakle, ono što je odjeknulo u medijima, to je da je Jamie Foxx bio ovde kod nas u Beogradu. On je, sudeći po njegovom Instagram profilu, oduševljen Beogradom. Non stop je delio i fotografije, kako se provode i gde je sve bio. Prvo, ti si sa njim pre toga bila, odnosno zajedno ste bili u Italiji. Pošto smo ja i Tamara, moja snajka i Simonova žena, bila u Milanu, ona je malo poslovno, malo smo uživele i njega smo srele to poslednje veče, ona se pozvao na žurku kod Dolce & Gabbana i na reviju, a Simon i on se poznaju već 20 godina i kad sam ja njega upoznala, mislim, bilo mi je kao da sedim sa svojim bratom, bukvalno, on je tako divan, tako gostoprimivi, ne znam, i svi su nekako gledali i u nas dve. Ili imamo neke mi predrasude prema poznatim ličnostima tog ranga? Pa imamo i, mislim, meni je to okej, ali on je stvarno toliko divan i toliko ljubazan, on se svima slikao, svima je prilazio i stvarno je divan čovek i multitalentovan, svira klavir, znači fenomenalno, peva, igra, mislim, baš je. Da, mi ćemo videti i fotografije, evo zamolit ću kolegi iz režije da nam pokažu i te fotografije. I ja sam tom prilikom njemu rekla, nisi video dugo Simona, on kaže, jao, da, njegova ćerka, inače Corinne Fox, ona je išla, prvi put je na reviji bila, ona je bila model, taj runaway show, kako oni kažu, meni je lakše tako. I on je rekao, eto vidiš, on je poznavao moju ćerku Simon kad je imala 2 godine, a sad Simon ima ćerku koja će još malo godinu dana. Tako da ja sam mu rekla, pa molim te što ne dođeš desi. On je rekao, u Hrvatskoj snime film Robin Hood. Da, on je u Dubrovniku. I on je rekao, jao, pa to bi bila strava ideja. I mislim, inače su stranci takvi. Ja sam bukvalno njega pozvala i rekla, ajde, dođi da iznenadimo Simona. I onda se malo to sve preokrenulo. On je došao, u stvari, Simon je napravio iznenađenje za Jugoslava i Zelenu, pošto su otvorili restoran, da, Mandala. I onda je to sve tako bilo, ne znam, prelepo i divno. I onda ja kažem, jao, divno, sad ja da ugostim malo Jamie. Kakvi su njegovi utisci? Šta je ono što je njega najviše ostavilo? I on je došao sa porodicom, inače sa decom. I bili su tu još deca od njegovog brata, sestre, ne znam, i žena. Poduševljen je, mnogo mu
se sviđa i hrana i ljudi i prelepo mu je i deca su uživala, što vidim da je njemu najbitnije. Jer on kaže da... Rekao je da će opet da dođe. Da, on kaže da u Americi su veliki i dalje predrasude. Kad se kaže Srbija, to je ono bombardovanje kao i to je strah. Da, to mi je baš pričao. Evo, mi vidimo jedan video, je li tako? E, to je taj čuveni, da. To je za mene. Da, za tebe. On je hteo Ivanu da pošalje, pošto je bio oduševljen. Oni su bili zajedno, nešto privatno je to. Mislim, nisu hteli oni da snime, ali su par puta nešto probali. I onda on rekao, želim da javno. On je želeo da javno i rekao, ne najbolji srpski, nego rekao u svetu, in the whole world. I bukvalno, dok je to snimao, on je bukvalno glumio. Vidi, ne, ja vidim ode nam Ivan u Los Angeles. Ja kažem ode, tako da ja da iskoristim još malo i posle kad ode na ono. Pa čekaj, nije to toliko daleka relacija. Mislim, jeste daleko, ali šta je daljina za vas koji se odlično družite i koji sposobno se nađujete? Ja moram da iskoristim priliku da pozdravim jednu osobu koja je jako bitna za sve ovo. Ovo jednu damu koja nas sigurno gleda. To je tvoja mama, gospođa Hafa. Zato da nije bilo gospođa Hafe, ne bi bilo ni Danijele, ni Simona, ne bi ni ja upoznao Jamie'a Foxa, tako da Hafu veliki pozdrav. Najveća zahvalnost, ili tako, za gospođu Hafu. Ivana, zaista kada govorimo o tvojoj karijeri i svemu onome što si ti postigao na našim prostorima, možemo da slobodno da kažemo, bez ikakvog preterivanja, da ti jesi broj jedan i da je zaista vrijeme možda da malo proširiš svoje vidike i da odeš na neku drugu teritoriju, da se pokaže to kako se u Srbiji radi, da mi njima širimo tamo i ljubav i ono što mi ovdje radimo, da pokazujemo najbolje zanimanja, ne samo da se o nama priča o nekim negativnim kontekstima. Moram sam da podsjetim da, pošto su bila i deca, i onda sam ja rekla Jamie'u kako ja idem kod njega, tako sam ga i upoznala i moja ćerka ide i na takmičenje, onda je rekao, deci svoj ja, pa i vi možete kad dođete ovdje idete kod njega, tako da I decu ćeš da treniraš. Pa dobro, meni su, deca su budućnost, tako da decu uvek pre prihvatam nego ove koji su malo nego starije. Pa kako si Danijelu onda prihvatio, kako uopšte došlo do vaše saradnje? Pa pre 2 godine, tako u decembru, sam bio kontaktiran da radim koreografiju za njen tadašnji spot koji je snimala, za pesmu Znam. A meni bila želja da prvi put ja konačno, znači da nema samo da statire me nešto, nego da igram onako i rekli su mi da je Ivan najbolji kod nas i ja sam rekla ok, ajde da vidim. Da, ja sam imao bilo je, samo smo 4 dana imali da spremimo to, boga mi, ja generalno sam navikao da u 5 do 12 radim svakakve stvari i da napravim jedno dobar paket. Ona je bila jako vredna, da nije bila talentovana i da nije bila toliko odgovorna, vratno ne bi stigli. I onda njoj se to dopalo i posle toga smo pričali da nastavi da pleše kod nas. Meni je to kao, ja sam posle njega silila kao ajde, pošto on tada valjda treba da otvori školu, ja sam rekla želim da mi tu bude kao i trening neki, s obzirom da ne mogu više da idem u teretane i sve to što sve žene idu i rade aerobik i ne znam. Znači kao fizička aktivnost, dodatna fizička aktivnost. E onda moram da kažem jednu stvar, on je mene toliko nahvalio, ja sam kao bila puna samopoznanja, sad naravno kad smo mi krenuli kao korak po korak, onda sam se ja izbedačila, ja sam shvatila da je to mnogo teško i da to sri nije tako lako. Jeste, ali ona malo samokritična. Malo više, da. Hajde ti nam reci realnu situaciju. Ne, ona zaista jeste talentovana i odgovorna i to je preduslov da neko, mislim, talent manje više je bitan, bitno je da je neko odgovoran i da želi to da radi, da ima veliku volju i onda je sve lako. Danas je ples puno napredovo, postoji puno prečica kojim nekoga ko nikad nije plesao naučiš da za kratko vreme džuska. To su dokazovi show programi koji su sve popularniji. I tako da ona je krenula da ide, najbitnije je imati kontinuitet, da telo dobije iskustvo, onda se što duže ideš na ples, sve lakše učiš. Ali Ivan je mnogo strog i za sve žene, pošto svi me pitaju kako tako dobro izgledaš, liniju čuvaš, mislim, ne veruj mi, a znači kod njega... A koliko često ideš? Pa idem 2 puta nedeljno, ali 2 sata idem, znači jedem na 2 neke grupe, pošto on ima i ono latinoamerički, onda ima i ovo kao komercijalni ples, znači ja baš ono do daske, dok ne crknem. To, a i privatno ovako sa njim kad on stigne, trudim se da imamo sat vremena recimo 1-2 puta nedeljno, tako da, ali stvarno je nešto za onako pohvalu što se tiče i linije i mentalno i generalno mnogo je dobro, stvarno. Ali je mnogo strogi, znači nema ono ni voda ni ništa, znači došla je kada on nama kaže mi grupno kad idemo i onda sve žene crknu, ono i on kao pa šta je, hoćete se skinete, ste i želete, mi si kao pa da, upravo. Pa daš motive onda posle izgore. Ne bi bilo loše. Ja sam kao mala sam išla na ples, to je sve zaboravljeno sada, tako da ne bi bilo loše da ponovim gradivo i da naučim. Na što sam htjela da te pitam? Kakva je situacija sa plesom danas? Mi smo imali priliku ovdje u magazinu više puta da se družimo i sećam se na samom početku i od osnivanja televizije. Negde je ples bio u zapećku, nije se toliko o njemu govorilo, nije bilo toliko ovih show programa koji motivišu ples. Kakva je situacija danas?
Pa, na veliku radost, puno toga se promenilo i negde mlađi se uključujemo sve više u te neke aktivnosti kojima popularizujemo ples i zahvaljujući ljudima kao što ste i vi na Grand televiziji koji nam pomažu i daju prostor i isprate događaje i javnim ličnostima koji su kao Daniela uvek bili tu da pomognu svojim prisustvom, da privuku medije, širi se dobra energija i zahvaljujući stvarno tim show programima sve više dece želi da pleše i upisuje se na ples i stariji ljudi takođe zbog rekreacije. Ja sam iz tog razloga i prihvatio ulogu da budem sad u predsedništvu Plesnog saveza Srbije i da onako svoj neki maksimum dam da se ples zaista dođe do ljudi i da ljudi znaju da je to stvarno jedna, i to je sport pre svega, ali i spoj i umetnosti i sporta i nečega što je jako dobro i korisno, pogotovo za decu jer razvija, kako bih rekao, i socijalnu inteligenciju i nekako široki spektar prednosti koje se dobiju zbog plesanja. I mislim da će to ići sve bolje jer sada imamo sjajan tim na... Ili imate da najavite možda neku manifestaciju? Upravo, hvala ti što si me podsjetila. Sljedeće nedelje će biti ta prva nedelja plesa gde će se desiti tim povodom tri bitna događaja. Jedan je 14. marta na koji ste pozvani vi kao Grand televizija gde ćemo imati svečanu večer u hotelu Hyatt u Kristalnoj dvorani. Zahvaliti se svim ljudima koji su doprineli popularizaciji plesa. Grand televizija je takođe pozvana i bit će nam drago da dođete. Biće tu priznanje raznim sportistima, najuspešnijim i potpisivanje nekih svečanih ugovora. Takođe 16. marta u Delta City u organizaciji Plesnog kluba Beodance i Plesnog saveza Srbije organizovat će se otvoreno takmičenje za publiku, malo više show karaktera da bi se onako ljudima približilo. Ko će se takmičiti? Pa bit će najbolji, kao pozivnog tipa turnir gde se pozivaju neki najbolji parovi u zemlji trenutno. Takmičit će se i u latinoameričkim standardnim plesovima, znači to je onaj ples u paru. I bit će jedan montažni podijum. To je inače praksa, svake godine se dešava, tako da bit će sigurno sjajno. I sledeći datum je 19. mart gde se održava državno prvenstvo u standardnim plesovima. Mogu mi imate vi dosta posla sad u Ne, rešili smo da svakog proleća bude nedelja plesa, tako da... Ona se već morala od slušanja. Ne, sada kada pomislim, 16. i 19. više imate manifestacije tokom jednog dana, ali dobro, treba raditi na tome, treba prosto privući ljude da vide šta je to ples, da probaju, pa sigurno će im se dopasti, sigurno će ostati. Daniela, šta sam htjela tebe da pitam? Izvini, samo sam se setila još jedna stvar i mnogo bitna, pošto ja sam živjela u Rusiji od 4. godine u Moskvi i tamo se, mislim, znala ili sviraš klavir ili plešeš. Uglavnom, oni su, mislim, broj jedan za sve ono što se tiče umetnosti. I gimnastika. I moja mama je imala želju, pošto kada je Monika krenula na ples, ja sam mami rekla, mama, zašto ja? I ona je, kaže, pa kako? Ja kad sam bila mala, to je bila, njena želja je u stvari bila da ja plešem to što Ivan, mislim, radi, što se i takmiči i taj latinoamerički ples. To je njoj bila želja, ona meni kupovala haljine i se, ja nisam htjela. Tako da sad nekako, eto, Monika je ispunila tu želju. Ali nikad nije kasno, vidiš da i ti takođe se bavim. Mi ćemo na prvom takmičenju. Htela sam da te pitam, i negde u najavi sam sama spomenula, zaista grupa D&D je ostavila trag na našoj javnoj sceni. Pa jeste, stvarno, baš u poslednjih, hajde, 2-3 godine, mogu da kažem stvarno, nevjerovatno koliko ljudi pričaju i koga god sretnem kao, ne znam, odrastao sam uz tu pesmu ili prosto stvarno toliko ljudi komentarišu i to je ono kad kažu vreme je pravi pokazatelj svega i svi pitaju pa da li ćete ponovo, da li ćete, realno mi sve to radimo spontano i onda je Dana došla na neku ideju, mislila je da neki imamo kao best of od naših onih prethodnih pesama od svih albuma i da kao sada možda neki novi single, pa ćemo da vidimo, s obzirom da je ona trudna i sve, potrudit ćemo se da nešto, da kažem, da obradujemo publiku, tako da to je nešto onako... Dobro, to je ono što se kod tebe radi, je li tako? Spomenuli smo pesmu, odnosno i pesmu i spot za pesmu Znam i sećam se tom prilikom, si ti bila kod mene i gostovala si. Mi ćemo sad malo vidjeti neke uvodne taktove i malo ćemo prokomentarisati. Ivana, rekao si, za 4 dana ste pripremili celu koreografiju. Da, kad smo krenuli to da radimo, ti si tad radio, tvoje lice zvuči poznato, a ja sam bila u fazonu, slušajuću svaki dan, ako treba i dva puta nedeljno, on kao važi, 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 i mi smo imali prvi trening, možda koliko, ne znam koliko je bilo vremenski. I ja sam posle došla kući, ja sutra nisam mogla da ustanem od upala, a on treba da mi javi kao sledeći. I on je meni rekao, ne mogu sutra, ali preko sutra, ja sva sreća, blame da mu kažem, kao važi, važi, tako da nije bila lako. Znate kako, ja vam se zahvaljam što ste bili danas ovde. Mi ćemo do kraja pogledati ovaj spot, a vi se pripremite da mi pokažete ovde šta znate, da nije bilo samo da vas hvalimo, da ništa ne pokažete. Nećemo baš sve, mali preview. Mali deo, makar nešto da nam pokažete. A to je specijalno za tebe. Hvala mnogo, evo mi gledamo upravo sada spot do kraja, a vi se pripremite. Pripremite i prepuštam vas da pređete na drugu scenu. Mi gledamo spot.
moj, sve tvoje bivše znam. I koju tajnu ćeš joj otkriti, i koje vino će te popiti, što kanu će na košulju. Your curves and all your edges, all your perfect imperfections.